produkt rada glumice Tamare Belošević i njenih učenika. Danas će imati priliku da pogleda aranđelovačka publika, o čemu će nam ona nešto više reći. Tamara, ovo je danas javni čas. Jeste, javni čas koji imamo svakog polugodišta. Znači, prikaz rada onoga što smo radili prethodnih nekoliko meseci za roditelje, prijatelje, sve zainteresovane. Ovog puta ćemo, naravno, opet ujediniti grupe, tako da imamo mlađu i stariju, nastupaće jedni za drugima, svi zajedno, tako da, eto, imat ćete prilike da vidite šta smo uradili. Mlađi će izvesti predstavu koja se zove Zbunjena bajka, a stariji će tu TV šarenicu izvesti, a to je u stvari autorski projekat, jer to nije sad tekst koji smo našli kao Zbunjenu bajku, nego je to skup različitih skečeva od kojih smo mi napravili jedinstvenu priču. Koliko ste vi zadovoljni njihovim radom generalno? Ja kažem sad da se već stvarno ponavljam, stvarno, zato što sam jako zadovoljna i stvarno mi je zadovoljstvo da radim sa ovom decom. Oni su posvećeni, talentovani, vredni, lepo vaspitani i mislim da više od toga ne mogu ni da tražim. Jakša Bošković, naš aranđelovčanin, spada u stariju grupu polaznika škole glume koju vodi Tamara Belošević. Vi ćete predstaviti vaš autorski rad. Jakša, koja je tvoja uloga? Pa svako od nas je donio po jedan intervju jednu turbo folk pesmu koju recitujemo kao poeziju. Ja sam se obratelio za pesmu Mileta Kitića Mađioničar i radim intervju Saša Vidića sa Jovanom Jankovićem. Zbog čega baš ta pesma? Pa, zato što ima dublju poruku koju svi zanemaruju, a ja želim da približim publici tu dublju poruku koju ona šalje. A da li možeš da nam otkriješ koja je ta poruka koju šalje ta pesma? Pa, mislim, svaka pesma čim postoji mora da ima neku poentu i to je baš najveći zadatak ovde da nađemo koja je poenta pesme i da pokušamo da prenesemo publici šta je izvođač zapravo hteo da postigne tom pesmom, iako većina njih ne zna šta su hteli da postignu, tako da je naš zadatak da prodremo to. U ovoj pesmi ja sam jedan opasan lik koji dolazi u klub i traži svoju žrtvu da baca magiju. Jakša, koliko dugo ti radiš sa Tamarom Belošević? Od svoje prve godine, sad su četvrte, znam 4 godine. Koliko si zadovoljan? Prezadovoljan sam. Tamara je stvarno vrhunski, pre svega pedagog, onda stvarno je stručnjak u svom poslu koji radi. Dosta je pre svega meni pomogla, a onda i ostalima. Posle časa ostaje se nama spremana za prijemni za fakultet dramskih umetnosti, tako da maksimalno nam izlazi u susret i stvarno za 4 godine nam je postala kao naša aranđelovčanka ovde, drugarica. Dobro večer, gledate Kulturni dnevnik. Osim što o svojim oštrim komentarima posvojili javne ličnosti, ovoga puta Saša Vidić je pored modnog učitelja imao i poslovni predstav stranku jedne pripadnike javne scene. Bez lake na jeziku i uz zadivljuću količinu smeha ocenio je mod prošle poznati, a pritom nam je i rekao nešto o sebi. Opa, naravno, Marko. Pa ovo nije loše da se, recimo, pusti autističu deci. Oni deca vole kada gledaju tako životinje, krave, svinje, takve nekakve stvari koje nama normalnim ljudima, mislim, uslovno rečeno normalnima, jednostavno nisu zanimljive. Mislim, vi kad vidite, vi to morate da pričete, da pipnete, da vidite da to životinje ili to živo biće. Tako da, mislim da ću uspjeti ako ovo prodam.